Dobar dan. Dobar dan. Evo da vidimo šta se ovde radi. Pa ništa, evo kao što sam i obećao pre 3-4 dana, pošto opština Trstenik to nije mogla da uradi ili nije htela, evo, zamolili smo Kruševac put, to jest državu Srbiju da nam pomogne i došli ljudi da naspu ljudima ovo ovde i da se to poravna, da liče na nešto. Ovo je sokače 250 metara dužine. Da, svi slepo i bilo je, put je bio dosta lošem stanju. Da, put je bio u katastrofalnom stanju. I rekli smo eto za tih 5-6 kuća da će to ljudima da uradimo. Ja sam dolazio u ponedeljak, rekao sam do kraja nedelje, evo. Dobro, evo. Stigla je mehanizacija i sad će oni to i da brzo završi. Da, da, veoma lepo radi, kvalitetno. Hvala. Ne mogu, hvala. Prođe me.